Dobrodošli na nedeljni briefing za medije specijalizovanih veća Kosova. Daćemo vam pregled aktualnih vesti o aktivnostima suda, a imat ćete priliku da postavljate pitanja. Prošlog petka, 16. juna, na suđenju Pjeteru Šalji, svedočio je veštak o identifikaciji putem DNK. Na istoj sednici, pretresni panel je izdao usmeni nalog kojim je odredio neke rokove za narednih nekoliko meseci suđenja. Planirano je da tužilaštvo završi izvođenje dokaza do 6. jula. Potom, u zavisnosti od toga kakva će se odluka doneti o eventualnom zahtevu odbrane za odbacivanje optužbi, zastupnik žrtava bi počeo sa izvođenjem svojih dokaza 21. ili 22. avgusta. I konačno, panel je odredio 18. septembar kao planirani datum za početak izvođenja dokaza odbrane. U tom predmetu sednice se nastavljaju idućeg ponedeljka. U predmetu Tači i drugi, ove nedelje sud je zasedao u ponedeljak i utorak, kada su saslušani 10. i 11. svedok tužilaštva, a ispitivali su ih tužilaštvo, odbrana, zastupnik žrtava i sudije. Na zasedanju u ponedeljak 19. juna pretresni panel je izrazio zabrinutost zbog tempa odvijanja suđenja i podsjetio strane u postupku da nema potrebe detaljno ispitivati svedoke o pitanjima koja nisu sporna. U utorak 20. juna završeno je svedočenje 11. svedoka, nakon čega je pretresni panel zajedno sa stranama u postupku i zastupnikom žrtava diskutovao o konkretnim merama koje bi se mogle preduzeti da bi postupak u ovom predmetu bio dostupniji javnosti. Diskusija se vodila na osnovu pismenih podnesaka koje su tužilaštvo, odbrana i zastupnik žrtava podneli pretresnom panelu. Predsedavajući sudija naglasio je da su se sve strane složile u pogledu toga da je potrebno da postupak u većoj meri bude otvoren za javnost. Na kraju sednice rekao je da će pretresni panel najverovatnije sazvati još jednu sednicu na kojoj bi strane u postupku i učesnici ponovo razmotrili sve predloge i pozvao tužilaštvo i odbranu da se angažuju na rešavanju ovog pitanja. Iduće zasedanje suda u predmetu Tači i drugi zakazano je za ponedeljak 10. juli u 9 časova. Pored suđenja, ove nedelje je u predmetu Tači i drugi podneto više podnesaka i doneto nekoliko odluka. Dana 16. juna služba za učešće žrtava podnela je izveštaj pretresnom panelu, putom kojeg je dostavila izmenjenu prijavu jedne žrtve, čija je ranija prijava za učešće u postupku bila odbijena, i dala preporuku da se toj žrtvi odobri učešće u postupku. Dana 16. juna pretresni panel doneo je odluku o produženju pritvora Hašima Tačija i Kadrija Veseljija. Panel je u slučaju oba optužena zaključio da je i dalje prisutna opasnost da će ometati postupak ili izvršiti nova krivična dela. Panel je također zaključio da se u slučaju oba optužena te opasnosti mogu u potrebnoj meri umanjiti jedino primjenom režima praćenja komunikacije koji se koristi u pritvorskom objektu specijalizovanih veća. Dana 21. juna panel apelacionog suda odbio je dve žalbe na petu odluku pretresnog panela o učešću žrtava, koje su podnete u ime 37 podnosilaca čije su prijave za učešće u postupku odbijene.
Između ostalog, pretresni panel je zaključio da krivična dela na tim žrtvama ne spadaju u geografske i materijalne okvire optužnice. Panel apelacionog suda je utvrdio da zastupnik podnosilaca, čiji je zahtev odbijen, nije pokazao da je pretresni panel pogrešio u zaključcima i odbio njihovu žalbu. Istog dana, 21. juna, pretresni panel delimično je odobrio zahtev tužilaštva za ograničavanje broja prisutnih lica u sudnici i naložio da jedan član tima odbrane ne bude u sudnici tokom svedočenja svedoka pod zaštitnim merama. Sudije su zaključile da bi prisustvo jednog člana tima odbrane koji je u bliskom srodstvu sa licem za koje se tvrdi da je učestvovalo u izvršenju nekih krivičnih dela iz optužnice, svedoci mogli opravdano da protumače kao opasnost po svoju bezbednost, zdravlje, dostojanstvo i privatnost i odvratilo ih od davanja potpunog i iskrenog iskaza, što je u suprotnosti sa nastojanjem da se utvrdi istina i postigne pravda i ne bi bilo pravično. Sudije su također naglasile da nema indicija da je taj član tima odbrane prekršio kodeks profesionalne etike branilaca, niti da je utvrđena bilo kakva povreda profesionalne dužnosti. U tom predmetu, javna redikovana verzija ranije odluke pretresnog panela, kojom je delimično odobren zahtev gospodina Tačija za posetu Kosovu pod nadzorom iz opravdanih razloga humanosti, sada je dostupna na web sajtu specijalizovanih veća. Poseta pod nadzorom obavljena je 29. maja. I na kraju, s obzirom na to da je četvrtak sledeće nedelje neradni dan u specijalizovanim većima, redovni briefing za medije će se održati u sredu 26. juna u 14:30 časova.